Evo, mediji su imali priliku na suđenju da vide da snimak teče kontinuirano do određenog momenta kada fale nešto manje od 2 minuta, minut i 50 sekundi. Nakon toga ne postoji ništa, već ide snimak koji faktički nastavlja nakon same saobraćajne nezgode. Dakle, prvo, to je nemoguće, znači to je izvađeno iz konteksta, niko ne vadi iz konteksta osim ako mu ne treba. Dakle, to je nekome trebalo, ja pretpostavljam da je trebalo nekom važnom akteru ove priče. Ja moram da vam kažem da sudija i tužilac rade u skladu sa zakonom i ja očekujem da ćemo mi ovde ipak doći do neke istine. Kada ćemo doći, ne znam, ali ja se nadam da će omogućavanje svih dokaza dovesti do toga da će se pokazati na kraju krajeva zašto je nekom trebalo da iseče snimak za 2 sporna minuta. Drugo, gledajući snimke, vi ste videli da nigde nema nijednih kola koja se zanose, da nigde nema leda, magle, u tom smislu da se naplatna stanica Doljevac ne vidi, tako da je to danas bilo dosta značajno i ja mislim da je sam sud i svi u sudnici mogli da se uvere da se ovde radi o nekim drugim razlozima, ne o magli, ledu i ostalim pričama. Na kraju krajeva ni sam okrivljeni, čini mi se da se još nije odlučio da li priznaje ovo delo ili ne priznaje. To ste takođe mogli da se uverite da se on još nije odlučio na moje ideje. Kako očekujete da teče postupak nadalje ukoliko nedostaje ta 2 minuta? Mi ćemo saslušati neke očevice, a mi ćemo da nakon toga insistiramo da se veštaci sudske medicine vrlo jasno izjasne ko je po povredama vozio ovaj auto. Moram da vam kažem da nisu samo 2 minuta uništena ovde u tragovima, nego mogli ste da čujete da automobil Škoda nije bio predmet nikakve observacije, utvrđivanja na osnovu volana, DNK tragova, na osnovu onoga gde je kome curela krv, gde je ko sedeo. Ništa se od toga nije desilo. Čak kad pogledate, mi nemamo jasne snimke prednjeg dela te Škode. Dakle, sve ono što je krajnje neuobičajeno ovde se desilo i ja mislim da sud i tužilac imaju ozbiljan problem u dokazivanju ako policija ne radi svoj posao, ne zato što ne ume, nego zato što postoji pritisak na nju.